11 godina Milan Mitić doživao je tešku saobraćajnu nezgodu na motociklu. Knjigu koju ćete videti, koja se zove Stranac u sopstvenoj koži, 1 u 10 miliona, on je završio ovim rečima. Vratio sam se iz predvorja smrti. Imam potrebu da govorim o tome, stalno i neprekidno. Kao da moje reči mogu da sačuvaju nečiji život. Verujem da imaju tu moć. Ja više ne mogu da pomognem sebi, ali mogu drugima. Ako i jedan život bude spasen, vredi, vredilo je. Milan je gost Hronike. Sad ne znam kako da ti kažem. Jesi li heroj? Pa za sebe jesam, a za druge, već drugi će reći. Jedna od posledica, samo jedna je i sada usporen govor. Zato ću gledalce zamoliti da budu strpljivi i da ovu priču zaista sa strpljenjem oslušaju do kraja. Kako se desilo, gde se desilo i zašto si sada došao na ideju da pričaš o svemu tome, kome pričaš? Pa ovako, da ispričam prvo kako se desilo. Drugar i ja bili u gradu, popili u pet kafića smo bili, svuda po malo alkohola. Po malo ili po mnogo? Po malo, ali kad pomnožimo pet kafića sa po malo alkohola, to je već lepa količina. U tom petom kafiću neki nesporazum, drugar je hteo da idemo, rešim da ga odvezem, pa da se vratim tu. Ni pomišljao nisam da neću uspeti. Stižemo do motora, do Yamaha R1 koju sam tada vozio. Pokušavam da startujem, motor nije hteo da upali. To mi je sad već kapiram, bila Božja opomena. Ali moja đavolja upornost ugušila je opomene od Boga i anđela čuvara. Terao sam druga da gura motor, da bi uspeo da startuje mašinu. Gurao me, krenuli smo, ni osetio nisam da vozim brzo. Gradska vožnja, 170 na sat. Teo sam samo druga da ostavim kući. Prošao sam pored njegove kuće, stižem do gradske požarevačke bolnice, dosta je širi put tu. Tu sam planirao da okrenem motor. Pošto ide blaga krivina u levo sa desne strane, ima prodavnica koja je do te noći imala veliki trem. Čitav trotoar bio je nadkriven tremom. Na slikama uviđaja saobraćajne policije vidim da je prednji točak motora udario u ivičnjak, a da sam ja glavom te drvene stubove koji su držali taj tren da ne padne, polomio. Drugar je prošao sa teškim telesnim povredama, ali ne opasnim po život kao ja. 40 dana ili više, koliko 3 meseca si bio, tako? Čekaj polako. Po bolnicama i zahvaljujući, rekao si mi da pomenem lekare sa VMA, Toplicu Lepića, načelnika, je li tako, neurologije i doktorku Lidiju, kako beše? Lidija Šarić, neurohirurg kliničkog centra u Beogradu koja je te noći bila dežurna, pa evo i mi da zahvalimo. Ali znaš što je meni interesantno? Nisi prepoznao znak pored puta i Božju opomenu da motor ne treba da krene. Ali ti si sada dobio od Boga neku drugu misiju. Koja je to misija? Pa tu misiju, evo, već nekih 6 godina radim. Koliko sam u mogućnosti i finansijski, idem svuda gde god me pozovu i držim predavanja. Sada sam saradnik Agencije za bezbednost saobraćaja i hvala im na svemu i onda već to lakše ide.
Kome sve držiš ta predavanja? Po školama? Gde sve odlaziš? Kako te slušaju? Da li te razumeju? Da li te se neko seti kada ubrza taj motor ili sedne u alkoholisanom stanju u auto? Rekao si mi jednu priču od nedavno iz Požarevca. Da, baš juče dečko se zove Uroš i bili smo u kafiću i on mi kaže baš sam se tebe setio. Ja rekao, a zašto mene? Kao kada sam počeo da divljam autom, kao usporio sam i razmislio da neću kao proći kao što si i ti prošao. Jesi li nosio zaštitnu opremu? Kacigu sam imao jednu koju sam dao suvozaču i on je, nažalost, sa teškim telesnim povredama, ali ne opasim po život kao i ja. Su tebe otpisali? Šta se dešavalo tih dana u tvojoj kući? U mojoj kući, mislim, ružno je reći, ali je bilo kao u kapeli. Ljudi su dolazili, svi su ćutali, plakali, smenjivali se u... pokušavali da se saosećaju sa mojim roditeljima sad, ko je to uspeo, ko ne, ko je došao samo da bi bio viđen. Ja to ne znam. Znaš što mi je rekla jedna devojka da te pitam? Ne znam. Da li ti je palo na pamet ponovo da sedneš na motoru? A gde je ta devojka? Žalim se. Ovo. Lepo je, upoznaću te s njom. Ne, nije mi palo na pamet, zato što kada bih ja sad seo na motor, ja bih pogazio i roditelje i sve koji su se tada brinuli za mene. Ovo je tema koja traži dužu priču, možda i neku dokumentarističku. Čujem da će se snimati film o ovome. Kako da te sad pitam koja je poruka i roditeljima, i mladima, i vozačima, i svima? Pa evo ovako. Prvo, zahvalio bi se gradonačelniku i svim čelnicima grada Požarevca koji me puštaju da idem, jer inače radim u gradskoj upravi, koji me puštaju da idem da držim tribine, shvataju da je to počeo. Tako da, pošto sam ja bio tog nekog uzrasta, kada sam pravio probleme i ovako završio, pa onda im kroz priču moju sve to ispričam. Hvala ti što si bio gost Beogradske hronike. Hvala ti što si društveno odgovoran i što onome što si ti doživao i preživao i tvoja porodica ovako glasno pričaš. Ja sam sigurna, kao što si i knjigu završio, ako se spase bar jedan život, ti si uradio novi posao, rekla bih, u novom životu, zar ne? Zato, to je i moj cilj. Znači, najviše zbog toga idem. Velike pohvale i tvom gradu za njihovu društvenu odgovornost. Hvala ti još jednom. Vidimo se u nekoj novoj priči i srećno u svom radu. Verujem da će od ovog gostovanja biti ljudi koji će ti pomoći i na drugi način da nastaviš svoju misiju. Hvala ti. Hvala.